Neka me udari prvi, neka krene na mene. Za drugar prišao Filipu caru, pa ga direktno upozorio da se pripazi. Sale glumac nije mogao da se smiri nakon što je imao sukob sa Saletom Luksom, koji je ovonedeljni vođa zadruge. Prišao je Filipu caru i upozorio ga na Luksa. Znaš koliko je ljudi prevario, nisi ni svestan, ovaj će da te prevari, rekao je glumac. To je trebalo ranije da mi kažeš, a nekad ti je dao mali budžet, uzvratio je car. Čuvam ja što šta, polako samo. Neka krene na mene, neka me udari prvi, ne znaš me, care, nastavio je Sale. Mačak je podivljao, prokomentarisao je Filip. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.